Da li bi išao kod zubara koji nije završio stomatološki fakultet da ti popravi karijes na trojici? Ne bi. Ne bi išao kod čoveka koji je završio kurs da ti čačka zub. A ideš kod čoveka koji je završio kurs, neki teta healing ili nešto, da ti otvara mozak. I onda ja razmišljam, da li ti ljudi više vole svoj zub nego svoj mozak? Kad god neko pomene energiju, bežite od toga. Kad god neko pomene univerzum, bežite od toga. To su sve ove reči koje služe da vas navuku direktno u pakao. New Age je satanizam. Samo što oni koji to praktikuju, to ne znaju. E, u jednom trenutku otkriju. A onda je za mnoge veoma, veoma kasno. Taj New Age je zapravo najopasnije sektno delovanje, upravo zato što ne liči na to. Sve ono što je oduvek bilo sramota i što je bilo boleština i što je bilo ludilo i što je danas se proglašava za poželjnim, civilizovanim, modernim, jer pobogu dolazi iz Amerike i Zapadne Evrope. Ja se toliko divim Dimitriju Kasturiću, toliko ga poštujem, toliko je ljudi spasio. Pazite, on skoro svaki dan sedi sa đavoimanim ljudima. Znate li vi koji je to teror na psihu? Prvo, ono što sam ja htela da vas pitam, to je o knjizi U zagrljaju princa Tame. E sad, ja sam, koliko sam čula, pošto sam radila i sa Dimitrijem intervju, a to je da je knjiga zasnovana na istinitim događajima, je li tako? Više događaja je objašnjeno u toj knjizi. Jeste. Ja sam bila novin 16 godina u Blicu i ne umem da pišem, zapravo nikad mi nije bilo ni interesantno, možda bih i umela, ali nisam probala da pišem da pišem ono što nisam proživela, nisam istražila. Svi moji junaci su istiniti, sve njihove priče su istinite, samo sam naravno svima promenila imena, ta od prve knjige pa do poslednje, U zagrljaju princa Tame. Kada sam rešila da pišem knjigu o mladima koji su žrtve satanističke sekte, prvo sam istraživala jedno 2 godine, pročitala sve knjige o tome, pročitala i saslušala sve ispovesti na internetu, a onda sam kontaktirala Dimitrija Pastuovića pre godinu dana i zamolila ga da mi dozvoli da radim sa njim na terenu, da radim sa žrtvama i da učestvujem u njihovoj rehabilitaciji, ne bi li zaista to sve videla svojim očima, jer to mi je zaista neophodno kao novinaru da bi mogla da pišem. Kad sam čitala utiske o knjizi, pošto ste bili na sajmu knjiga, je li tako, jedna od najprodavanijih knjiga je baš vaša, Da, ali knjiga hvala prva Bogu. koju sam ja pročitala, znači to je bila knjiga Grabljivica, za mene je to neprevaziđena knjiga, znači ona fantastična i ja mislim da to je jedna prva knjiga koja je takva izašla da je neko tako otvoreno pisao o tome. Ma, znate šta, ja sada kada, pošto sam pre 2 godine napisala scenariju za 12 epizoda TV serije Grabljivica, za producentsku kuću Emotion trebalo bi sada da počne snimanje, ja da čekam da vidim kako će to da izgleda na malim ekranima. Elem, dok sam pripremala scenariju, morala sam ponovo da čitam svoju rođenu knjigu. Znate li da sam je čitala ovako? Jer... Joj, mislim, ja se sećam kad sam je ja prvi put čitala, možda imala 17 godina, sve drugarice su čitale, znači mi smo se borile koja će prva da je kupi, to je bio takav hit, ali stvarno, to je bila prva knjiga koja je bila tako nama dostupna i mislim, tako jedna ispovest, tako da je to bilo tabu, ono, strašno. Jeste. Ovaj, Jeste, sledeći. i ove sve, aha, sve, sve prethodne knjige, bar one koje sam ja čitala i koje su meni bile dostupne, koje se bave problemom prostitucije. A kada kažem prostitucija, mislim i na sponzoruše, jel? I sponzoruše je Da. prostitutka koja ima jednog klijenta, jednog po jednog. I glumi da je u ljubavnoj vezi sa njim i voli ga do posljednjeg dinara. I možda je njoj čak i teže jer ona 24 sata dnevno mora da provodi sa osobom koju ne voli samo zbog pustog novca. Dok ova Da. prostitutka odradi svoju smenu,
sat, dva, tri, koliko već to traje, dođe kući i istušira se. Tako da ima u neku ruku neku svoju slobodu. Kad me zainteresovala ta tema, zainteresovala me zato što sam primetila da je ono što je oduvek bilo toliko strašno i toliko sramota, postalo maltene jedan poželjan način ponašanja i da je zaista ta neka materijalna kriza i takako ne samo u Srbiji nego u celom regionu uticala i na krizu morala do te mere da više ništa nije sramota. Mene to jako zainteresovalo, to je bilo 2002. 2003. I našla sam tu jednu devojku koja se time bavi i onda zamolila je da mi ispriča svoju sudbinu. Onda sam posle išla i u Frankfurtu, legalne javne kuće gde je ona to radila. Prvo je radila u Užicu pa u Beogradu, pa onda zavlažila sam se ja i u Beogradu u ilegalne javne kuće. Nije baš bilo bezbedno uvek, ali valjda hrabri i lude Bog čuva, a meni izgleda čuva po oba osnova. Tako da sam istražila tu temu i napisala sam je tako kako mi ona govorila. Njen rečnik, njen način razmišljenja, bez ulepšavanja, jer tu nema ničega lepog, tu nema ničega romantičnog. To je čemer i jad. Sve one su narkomanke, alkoholičarke, često bolesne od raznoraznih duševnih bolesti koje se pojave, mislim, zbog takvog posla ne možete vi to da radite, a da ostanete... psihički i duhovno zdravi, jer je to nešto najjezivije, one ne prodaju samo telo, ne prodaju dušu. Tako da napisala sam baš tako kako mi je pričala, sam puno vulgarnih reči, jer od jedne prostitutke vi ne očekujete da se izražava kao akademik. Tako da i opisala sam sve te scene onako kako mi je pričala. Zato vam kažem da danas kada čitam tu knjigu, čitam je ovako od sramote, da, ali dobro, moralo je to tako da se napiše sa ciljem da onaj ko pročita nikada ne krene tim putem, da mu se zgadi. Jer ako bilo kakvu romantiku unesete u taj sramni posao, da kažem, onda ljudi pomisle da će kao Julia Roberts da se uda za Richarda Gira u filmu Pretty Woman. To se ne dešava u životu. To se u životu desi možda jednoj od 100.000 prostitutki da upeca nekog bogataša, a i posle pitanje kako izgleda njen život. Da. A koliko je danas taj moral... kako bih to rekla, koliko je danas, da li danas izopačen moral, da li danas vlada tako nešto, jedna destrukcija totalna među mladima, jer mislim tako negde posle 2000-te smo doživjeli jedan veliki sunovrat, ili čak možda od 90-ih, sad ja ih sad sam bila mala pa ne pamtim. Pa ja mislim da 90-ih je još i bilo morala, zato što je bilo ratno stanje. I onda sve te velike globalne nesreće kako se desila i našem narodu i svim narodima u regionu zapravo ima neku moć sabornosti gde ljudi više brinu jedni o drugima, gde su dobri jedni prema drugima. A od 2000-ih godina kada je kao nastalo takozvano blagostanje, onda čini mi se da je... da smo počeli da uvozimo iz zapadnog sveta, iz zapadne Evrope i Amerike sve ono najdekadentnije, sve ono najbolesnije, sve ono najužasnije i to nam se predstavljalo i predstavlja nam se kao moderno. I onda ukoliko čovek ne živi po tom modelu dekadencije, onda maltene ga proglašavaju za ostalim. Ukoliko je čovjek tradicionalan, ukoliko je, što kažu naši stari, zdrav u glavu, onda je veoma čudan ukoliko živi normalno, zdravo i tradicionalno i nije pod uticajem ovoga modernog sveta. Kad kažem modern svet, ja živim veoma moderno, ali ja živim savremeno, ali ne živim u duhu vremena. Jer duh ovog vremena nije sveti duh, nego onaj drugi. Tako da jedno je živjeti savremeno, a drugo je živjeti krajnje dekadentno i sve ono što je od uvek bilo sramota i što je bilo boleština i što je bilo ludilo i što je danas se proglašava za poželjnim, civilizovanim, modernim, jer pobogu dolazi iz Amerike i Zapadne Evrope. Kad ste već spomenuli Ameriku, iz Amerike nam dolazi i New Age, a tako? Pa dolazi i dolazi iz, pa
Na kraju krajeva iz Amerike, da. Evo sad vrtim film koji je prvi počeo, ali da, da. Amerika je to neko leglo svetskog zla. Da. Pa ja se sećam, da li ste pratili seriju Seksi grad? Jesam i ovu poslednju sezonu nisam mogla čak ni da odgledam. Ovu poslednju došla sam do neke četvrte epizode i videla sam neverovatnu propagandu svega što je nenormalno. Da, baš sam to htjela da prokomentarišemo, zato što to je jedna kultna serija koja je obeležila recimo i moju mladost i mnogo žena je obeležila neki period života, ali sećam se tu nju, ja tu prvi put sam se susrela sa tim. Znači, bila sam tinejdžerka koja gleda seriju i Charlotte odlazi na ono što sam ja kasnije išla u New Age-u, znači identično te radionice, identično vibriranje, identično tom svemu, i to je negde ta epizoda. I ja posle kad sam ušla u New Age, onda kao ja, kao i Charlotte je bila, i koliko u stvari to svo vreme kroz tako neke serije već počelo da se provlači, da bi sada već postalo normalno. Nije normalno, samo je masovno. To nikada da, neće biti normalno. Neka pojava masovna ne znači da je normalna. Da, taj New Age je zapravo najopasnije sektno delovanje, upravo zato što ne liči na to. Oni zloupotrebljavaju psihologiju, medicinu, fiziku, i to je na prvi pogled veoma primamljivo, jer vi prepoznajete zaista neke istine iz psihologije, pogotovo koji pre toga nešto volao da pročita, pokaziva neko interesovanje za to. Tako da tu se zaista prepoznaju neke, evo sad NLP, recimo govorničke veštine, snalaženje u svetu biznisa, sticanje menadžerskih veština. Znate šta, to su takve podvale strašne. Ja poznajem žene koje su pokušale da izvrše samoubistvo zbog NLP-a, koje su završile u duševnim bolnicama. Ja poznajem i poznavala sam, jer se obesila moja drugarica stara preko 50 godina, znači jedna žena u zrelim godinama gde ne bi niko posumnjao, pogotovo što je tako bila uvek otresita, jaka, snažna, pa i drčna, da kažem. Ona se obesila, ona je od uvek zapravo imala interesovanje za ono strano. I tako je ona krenula sa horoskopom, pa da joj gledaju horoskop Gije, da li je neki utorak bolji ili je neka sreda dobra, da li je Merkur u Veneri ili Saturn u Uranu ili već tako čim oni zamlaćuju. Pa je onda išla kod Hođa da joj kao piše zapise, pa da je neko skida magiju, pa da je neko gleda u šolju. Od uvek je zaista pokazivala sklonost kao nostranom, a takvi su jako zgodni da upadnu u mrežu New Age-a. I onda je ona mučena krenula na meditaciju i radila je neku anđelsku meditaciju gde je svetlosna bića viđala, komunicirala sa njima. Oni to predstavljaju kao anđela čuvara, kao da svaki čovjek ima nekog svog anđela čuvara, i ona mučena mislila da komunicira sa anđelima. Međutim, nisu bili anđeli, bili su oni drugi. I verovatno, pretpostavlja se osnovano da je pod njihovim uticajem izvršila samoubistvo tako da se obesila. Tako da ništa nije bezazleno. A ja sam istražujući za roman U zagrljaju princa tame, kada sam razgovarala sa satanistima, pravim satanistima, od njih sam čula nešto od čega mi se zaledila krv u žilama. Oni su meni rekli: Simonida, New Age je satanizam, samo što oni koji to praktikuju to ne znaju. U jednom trenutku otkriju, a onda je za mnoge veoma, veoma kasno. Zato što dobro je ako završi u duševnoj bolnici, jer ima nade, ima spasa. Ali mnogi ne dođu do bolnice, nego izvrše samoubistvo. Jer je strašan to ispiranje mozga, to programiranje mozga, i oni zaista dobijaju moći. Ja sam razgovarala sa preko 50-ak žrtvi New Age-a. Oni mi svi kažu jednu rečenicu: to radi. To stvarno radi. I mi zaista imamo moć da upravljamo ovim svetom. I to nije, kaže, zabluda. To zaista deluje. To mi pričaju ozbiljne osobe koje poznajem, kojima verujem.
osobe za koje se vidi da su čiste pameti i zdravog razuma, ne umišljaju. E, onda, nakon nekog vremena, to izgubi moć, jer čovek naravno nije Bog. A zašto deluje na početku? Pa ja to poredim sa kockom. Ja sam kao studentkinja volala da se kockam, da igram one aparate, pa malo sam posle volala da igram i rulet, bila sam nestrašna. I zaista je delovalo. Zaista, vi kad uđete u kazino, dobijete. I prvi, i drugi, i treći, četvrti put, ja sam dobijala mesecima, dok se nisam navukla. E, da. Tako isto i kod New Age-a. Što kažu naši stari, đavolja rabota. Đavolja rabota. Ko tebi daje te moći? To nije Bog. Vi ste bili u tome, ja bih voljela, slušam vas i pratim i često pričate o tome i hvala vam što ljudima otvarate oči. Evo, ovim molim vas da i vi kažete, jeste imali moć? Pa jesam, pa to kao što ste lepo ste to objasnili, kocka, kao kocka. Mislim, ja se nisam kockala, ali pretpostavljam, pošto je ovo bilo kockanje negde sa glavom. Pa mislim, zaista jeste tako, jer ja kad sam shvatila da treba da izađem iz toga, jeste i te anđelske meditacije, to je jako opasno. Ali ljudi to kao i ja, olako, nismo teološki nepismeni, i onda kad ja nisam imala temelj šta je dobro, šta nije dobro, ovo je bilo sve balansiranje između dobra i zla. I toga si svesna od početka, što je najgore što sam je bila toga svesna. I onda kada to krene, to kao droga, to ne može da stane. Ja sam se 2 godine skidala sa meditacije. Zamislite koliko to onda ozbiljna zavisnost. Kao od heroina. Joga nije sport. Znači, kad ne možeš ti samo da imaš meditacije, ti moraš da usput radiš i jogu i da radiš još 1000 drugih tehnika i reiki i znači teta healing. To je sve vuče jedno drugo. I konstantno ti stalno, ovo kada ne radi, idem na sledeće. Onda to te radi jedan period, onda idem na sledeće. I tako si ti stalno u začaranom krugu, a s tim što se na svaki godinu dana otprilike pojavljuje nova tehnika. Da. I ti si stalno u izobilju toga da ti ne možeš da izađeš. Znači u tom začaranom krugu i to je zaista, meni je lično bilo jako teško da se oslobodi. Vama svaka čast, ja sam vas slušala, gledala sam vaše emisije i zaista se divim vaše snazi da iz toga izađete. Imam 8 godina staža u radu sa ljudima koji su bili bolesnici zavisnosti. Bolest zavisnosti je najteža bolest za lečenje. Tako da i ovo izaziva strašnu zavisnost, to je bolest, to zaista je bolest. Tu nije čovjek kriv, čovjek je žrtva koja je nesvesno ušla u to i mnogo je dobro i prilikom te joge i meditacije u ogromnoj meri više nego što treba organizmu se luče hormoni sreće, morfin, dopamin. Tako da zaista tu dolazi do autodrogiranja. Čovjek ne mora ništa, nikakvu supstancu da uzme u svoje telo, u svoju krv, da bi imao taj osjećaj da mu žlezde luče hormone sreće. Opet bi poredila sa kockom, gde isto ništa ne unosite u sebe, ni jednu supstancu, a doživljavate neverovatnu euforiju, sreću i radost. Jedino gore od droge je kocka, to su mi govorili moji prijatelji i poznanici koji su nažalost stradali i od jednog i od drugog, koji su i narkomani i kockari, rekli su mi da jedino stvara goru zavisnost od droge kocka, tako da ja bi tu onda negde New Age smestila u tu ravan. Jeste, ali vidite, svi poruci su dozvoljeni. Reklamirajte svaki dan na Instagramu, neka poznata ličnost reklamira kladionice. Mislim, sad ja to nisam se baš nikad kockala tako, ali koliko gledam da ispratim, to su kazina, to je svaki dan izobilje i New Age-a, NLP-a, stalno iskače ono sponzorstvo njihovo. Jer nema nikakav zakon koji bi to u stvari regulisao. Nama je sve dozvoljeno. Da, da. Ja mislim da nikada nije bilo ovoliko mišolovki kao danas. A svi nude besplatni sir. Jest, baš tako. U tim mišolovkama. Strašno je, prosto čovek ne mora ni da izađe iz kuće da bi stradao. Vi možete se kladiti preko interneta, vi možete da praktikujete sve te New Age tehnike u svojoj sobi bez da izađete bilo gde. Ja poznajem ljude koji su stradali od otvorenog satanizma, od satanizma, znači molili su se Satani, Luciferu,
vršili rituale magijske, dobijali zadatke koji su izvršavali, da urežu sebi obrnute krstove na telu, da urežu pentagrame po svojoj koži, da muče svog psa, da na Veliki petak, ćerka moje drugarica, 13-godišnjakinja, dobila zadatak da skoči na Veliki petak sa Simsa na 6. spratu. Nju smo spasili. Tad još nisam poznavala Dimitrija, to sam samostalno radila kako sam znala i umela, odvela sam je kod duhovnika. I to jeste jedini put zapravo. To jeste jedini put jer ta devojčica se lečila u duševnoj bolnici od šizofrenije. Onda mladić Luka koji je sad se pojavio na televiziji pa se usuđujem da izgovorim njegovo ime jer sam je se otvorio i otkrio. Mladić Luka, koji sada je uspešan student filozofskog fakulteta i polako stiče emocionalnu stabilnost, bio je satanista. Na proleto smo zvala njegova sestra da pokušam da pomognem i odnosno zvala Dimitrija, rekla sam da je satanizam. Eto, taj mladić Luka recimo leže u duševnoj bolnici, Toponica, kraj Niša, imao je dijagnozu šizofrenije. Uopšte nije bila šizofrenija, bio je đavoiman. Nakon dve molitve kod oca Stefana, kod koga smo ga Dimitrije i ja poslali, mladić je izlečen. Tako da nije uvek duševno oboljenje, nekada je zaista to nešto što je čovek u 21. veku jako teško da prihvati dok ne vidi svojim očima, kao što sam ja videla, da postoji nešto što se zove đavoimanost, a to može da se dobije, mislim, ne znam kako, koji pravi izraz, to može da se desi i ljudima koji su u New Age-u. Zato što sam imala slučajeve gde su mi pričali, pa svi do jednog, bez obzira koju tehniku primenjuju. Svi do jednoga su mi pričali o paralizi sna i o nekom entitetu koji im sedi na grudima i ne da im da dišu, a ne mogu da pomere ni jedno telo. Jedna junakinja koja je radila kundalini jogu, se je samo jednom probudila u svojoj spavaćoj sobi i počela da vrišti zato što je videla zmije. U celoj sobi su bile zmije, a jedna ogromna zmija je gušila. Zašto je to interesantno? Zato što u kundalini jogi upravo oni vam objašnjavaju kako svaki čovek ima na dnu kičme neku zmiju koja se pomoću svih tih tehnika jogi i meditacije diže tako u stup kičme kroz te čakre, koje je naravno nijedan ultrazvuk, skener i rengen ne vidi, ali ja tu učitelji kažu da čakre postoje. Te se tako diže sve do hipofize i onda se navodno otvara treće oko. E pa tako izgleda otvaranje trećeg oka. Dragi budući polaznici, ja se nadam da neko ko ovu emisiju gleda neće krenuti, jer je ta žena zaista videla te zmije koja je tako dizala uz te čakre i vrištala. Na kraju su suprug i sin pozvali hitnu pomoć koja je došla upratiti policije, jer ona je počela da razbija sve po kući misleći jedna da ubija te zmije. Eto, to se dešava, to su posljedice i to je istina, a ne ovo što vam pričaju učitelji da bi vam uzeli pare i ne ovo što čitate, da se nadovežem zapravo sad na vaše pitanje, malo sam preopširena, oprostite, ono što kažete da po medijima se reklamira, ne možete da otvorite više ni jedne dnevne novine, a da ne pročitate astrološke aspekte za to i to, numerološke aspekte za to i to. Ne možete da pročitate neki takozvani medicinski članak popularno napisan u smislu kao kako da živite zdravije. Ranije to bilo šta da jedete, da trenirate, da šetate po svežem vazduhu, sve ono što svi mi znamo negde. E, sada vam savjetuju sve to da radite jogu i meditaciju. Pa onda imate čuvene i jako voljene sportiste, dvojicu, najvoljenijih, koji su sektaši. I to je njihova privatna stvar. Što se mene tiče, možeš da uzmeš jednu ogromnu figuru Mickey Mouse-a, da staviš u svoju dnevnu sobu. I da se po ceo dan klanjaš Mickey Mouse-u, da ga proglasiš za Boga i da mu služiš. Ali nemoj da dovodiš gurue u zemlju Srbiju. I nemoj da vodiš te gurue na Kosovo, na svetu srpsku zemlju i da tamo truješ srpske siročiće, da ih duhovno uništavaš time što ćeš među one crkve i manastire na Kosovu da dovedeš jednog sektaša da ih uništava. E to
to će, za to će da odgovaraju. Na ovom sudu neće, ali ima osim ovoga i neki drugi sud. To je strašno što je rad. Ja se samo nadam da oni to rade iz neznanja. Da to nije, da to nije, ovaj, da to nije deo nekog globalnog New Age plana. Nisam toliko sklona baš ovaj, zaverama i teorijama zavere. Ali treba se moliti za njihovu dušu i treba se moliti da prestanu sa tim. Onda recimo to što ste pomenuli, koliko poznati glumac, koliko poznatih pevača reklamira kladionice, kockarnice, to je strašno. Koliki si ti honorar dobio? Koliki je honorar si dobio za to što ćeš da uništiš ljude? Koliko samoubistava počine kockari? Porodice propadnu potpuno, sve im raskući, sve u propasti porodicu, u propasti sebe, u propasti društvo, jer oni su skloni da čine i krivična dela da bi došli do novca za kocku. Znači, svi smo mi ugroženi od kockara i od narkomana. Tako znači, je. Koliki ti je, druže moj, da li glumac ili glumica, ili pevač ili pevačica, koliki ti je taj honorar, koliko košta tvoja duša? Gde je ta nalepnica da vidim cenu tvoje duše? 100 eura po storiju. Pitala sam ja jednog glumca koliko dobije da bi to reklamirao, on je rekao 100 eura po storiju. Tako da je to toliko košta njegova duša. Zastrašno. Ja sam u tako odgovorila. Meni bi bilo isto, ide milion, pravo da vam kažem. Ovaj, jer strašno je da obraz i da duša imaju cenu. Pa ma kolika je bila. Pa da, ali mi živimo u nekom instant vremenu, bar ja to tako vidim. I kod nas je sve bitno daj sad, daj odmah, nema veze šta će biti posle, šta će biti sutra, niko ne razmišlja o posljedicama. Pa da li vi mislite da se godinama radilo na tome ili jednostavno da smo samo zadnjih par godina doživjeli i sunovrat i otišli onako u reku bez povratka? Pa kada govorite o New Age, da kažemo, negde od 1945. godine je krenuo, samo što sada toliko napreduje da je to postalo epidemija. Malte ne, više ljudi praktikuje neku tehniku New Age-a nego što ne praktikuje, a mi koji smo protiv toga nas proglašavaju za zaostale. Da. Da, za sektarske ludake, da, vređaju. Da, mi smo prosti, mi koji se držimo starih proverenih vrednosti, ja recimo kad sam bolesna idem u dom zdravlja, idem u klinički centar Srbije, idem tamo gde me zvanične medicine šalje, lečim se na knjižicu, kad je gužva i muka skupim neke parice pa odem u dom zdravlja privatni, ali opet je to dom zdravlja da rade pravi lekari. Kad osjećam potrebu za duhovnošću, osjećam, ja idem u crkve i u manastire. I držite se onoga što su radili i vaši roditelji, vaši baba i deda, vaši prababa i pradeda. Međutim, taj New Age igram na tu kartu, prvo nestrpljivo, prvo čovjek je nestrpljiv, pa hoće preko noći da izleči neki problem kod nekog bioenergetičara, kod nekog hipnotizera, kod nekog regresoterapeuta, kod nekog teta healing, kako se oni zovu, majstori, svi su majstori. Majstori i treneri, da, meni trener uvijek bio onaj čovjek u teretani koga pitam koju vežbu da radi, ima me bole leđa, mislim, a ovo sada kao trener teta healing, ali već kako se zove. Tako da on čovjek ne može onda sad ide po lekarima, nije ni zgodno ko od nas voli da ide po lekarima, nego mu kad je nadara kad si bolestan, nego bi onda ode kod nekog bioenergetičara da mu ako može za pola sata reši i popravi bolestan organ. Pa znate šta, i kada menjate neki deo na automobilu kod mehaničara, traje duže. Tako da nemoguće da tako kratko vreme postoji, pogotovo što postoji tu jedna velika opasnost kod te bioenergije koja de facto postoji, ali on vama ne daje svoju bioenergiju, nije lud da to učini jer bi onda bio onako ko izduvan balon, nego on sa zdravih organa uzima energiju i prebacuje vam na taj bolestan organ. I onda kad vam izleče taj bolestan organ, vama počne da ono sve po telu otkazuje jedno po jedno, jer je tu nešto došlo do premeštaja tih energije. Uglavnom, kad god neko pomene energiju, bežite od toga. Kad god neko pomene univerzum, bežite od toga. To su sve reči koje služe da vas navuku direktno u pakao.
a ljudi zaista jesu nestrpljivi i zaista traže instant rešenje i da im preko noći bude dobro, a sve te tehnike zapravo vas ne hrabre da rešavate problem, nego vas zapravo izoluju od problema time što vi bežite u svoj mir koji vam pruža joga, meditacija, auto, hipnoza i sve to što postoji. Vi u stvari ignorišete probleme, kao recimo alkoholičar koji se ne suočava sa problemom, nego se napija do gubitka svesti i beži od problema. Tako isto rade i ove tehnike. Vremenom ljudi koji se bave time postaju ljudi bez emocija. Postaju ljudi toliko nespremni da se suoče sa realnim životom i sa nedaćama koje čovek ima maltene pa svakodnevno, jer takav je život, ne cvetaju nam ruže, nego imamo probleme koje rešavamo ili koje prihvatamo. Tako da postaju anestezirani, izgubljeni za porodicu, izgubljeni za sve, samo beže u tu svoju imaginarnu stvarnost koju im pružaju te veštine. Kako ste vi rešili da radite na prevenciji mladih? Šta je to bilo? Koji je to bio moment da odlučite da se bavite time? Krenula sam od Ljubav u doba kokaina knjige, pa posle smo napravili i pozorišnu predstavu Ljubav u doba kokaina. Ima jedna lepa pesma koja prati tu predstavu, song snimljen namenski da izreklamira predstavu. Napisala sam tekst i zamolila Acu Lukasa i Ivanu Selakov da o to otpevaju. I to je ta predstava je, mogu vam reći, baš dosta probudila svest kod mladih, šta je i knjiga i predstava, naravno, ali predstava možda još više, mladi danas ne vole mnogo da čitaju, više vole da nešto pogledaju. Tako da probudila svest o tome da ne treba da se proba droga, ili čujem kad izlaze za predstave onako šokirani i uplakani, često kažu ja ovo više nikada neću da probam, da, ili neću nikada ili neću više nikada. Počela sam da se bavim problemom narkomanije kada sam otišla u svoje školsko dvorište i ugledala baš na dvorište osnovne škole. Kada sam na mestu gde smo mi sedeli na nekom stepeništu posle škole ili tako uveče dođem u školsko dvorište, pa su neki dečaci znali da sviraju gitaru, pa smo mi voljeli da recitujemo, ne znam, Prevera. Pa to je tako bilo divno, pa smo tako razgovarali o pločama, o muzici, o tome što je ko čitao, jako je bilo važno da nešto čitaš i prosto doživiš podsmeh u društvu ukoliko nisi pročitao ta neka kultna dela i tu neku književnost koja je u tom trenutku bila kao popularna. Tako da na tom mestu gde smo nekada mi tako razvijali svoju ličnost kroz to druženje posle škole, sam zatekla mlade ugašenih zenica, naduvane, koji su popili ekstazi, onda sam tu videla narkodilere kako vršljaju, ja to odmah prepoznam tu primopredaju, to sve baš sam se izveštila, mogla bi da pomažem policiji, daleko bilo. I onda sam bila, tako sam bila razočarana jer je to postalo masovno. To školsko dvorište je bilo prepuno zavisnika koji su tu se okupili oko nekog narkodilera i to je bilo tako poražavajuće. Onda sam otišla u specijalnu bolnicu za lečenje bolesti zavisnosti u Drajzerovoj ulici u Beogradu i zamolila direktorku i psihijatra da mi dozvole da razgovaram sa zavisnicima. Onda sam tu razgovarala sa nekim 10-20 zavisnika koji su tu bili na lečenju, a vezala sam se za jednu devojku kojoj sam dala ime Nina i kad je ona izašla kao čista iz bolnice, onda sam rešila da zapišem jednu priču. Ona me vodila po svim tim budžacima gde se skupljaju narkomani u poslednjim fazama, to su na igli, na heroinu, izbačeni iz kuća, ostali bez ičega. I onda sam tako sedela sa njima, provodila vreme, naravno, pošto ne mogu ništa da pišem na pamet. Eto, onda smo posle počeli da se bavimo, organizovala sam tribine sa zalečenim zavisnikom, psihijatrom, narkologom, moja malenkost, nekada tu bude i otac Andrej i Zemlje živi kod Kovilja, to inače toplo preporučujem i to nije moje mišljenje, nego to je statistika. Iz bolnica za lečenje bolesti i zavisnosti samo 3-4% heroinskih zavisnika, pa i kokainskih, uspe da apstinira do kraja života.
U zemlji živih pri manastiru Kovilj, u Crnoj Reci i u još nekolicini manastira u Srbiji koji se bave lečenjem bolesti zavisnosti, prvenstveno narkomanije, procenat izlečenja je preko 90%. To je ogromna razlika. Ja srećam bivše zavisnike koji su nakon 2-3 godine boravka u zemlji živih u Kovilju postali stabilni ljudi, oženili se, dobili decu, završili neki zanat, rade taj svoj posao pošteno, uživaju u tom nekom lepom, čestitom, poštenom, bogougodnom životu. Tako da ako stvarno, ukoliko neko nas sluša, a daleko bilo, ima taj problem sa nekim svojim bliskim, da zaista se obrati zemlji živih u Kovilju, na internetu imate sve podatke, brojeve telefona, mailove i to. I to je jako veliki smešteni kapacitet. Primaju svakoga, ja mislim da prime ljude koji su i nekršteni ili koji su druge vere, tako da prosto neka ljudi pozovu. Nikada nisam čula ni od koga da je bio odbijan. Da bi tako došao do jedne priče, da idete baš toliko daleko da istražujete, ne znam šta bih vam rekla, osim da ste hrabri. Ono što sam još htjela da vas pitam, to je da li ste vi, pošto znam da vi postite, ja sam gledala isto vaše intervjue i čitala sam i tako dalje, znam da vi postite, da ste pri crkvi, da idete često, da ste od uvek bili tako u veri ili se to desilo kasnije? Od kad znam za sebe, bila sam detenca, osjećala sam da Bog postoji. To je nešto, ili osjetiš ili ne osjetiš. E onda tako kako, već pošto sam ja rasla u vreme komunizma, ja sam 72. godište, drug Tito je umro 1980. imala sam 8 godina. U to vreme je crkva malte ne pa bila zabranjena. Ljudi koji odlaze u crkvu su bili proglašavani za verske fanatike, to je bilo jako, jako negativno, to su se ismevali tim ljudima. Koliko je samo sveštenika stradalo od ruke komunista, koliko su ih poubijali, to je bilo stvarno strašno vreme. Nisam imala ja gde da nabavim literaturu neku, da pročitam, mene strašno zanimalo, osjećala sam da Bog postoji, žela sam da upoznao din ko je Bog, šta je to, nije bilo toliko po crkvama literature i to izdavačka delatnost nije bila tako jaka kao danas. Danas, stvarno u svakoj crkvi, u manastiru možete da kupite jednog starca Tadeja, jednog starca Porfirija, Pajsija Svetogorca, koga najviše savjetujem da se krene od njega, Pajsije Svetogorac, jer je naš savremenik i razume probleme čoveka u 20. i 21. veku. Naravno, otac Tade i naš čovek potpuno razume sve nas. Eto, da se krene recimo od toga. Ja recimo to nisam mogla da nađem, tek tako, ali sam zato uspela da u jednoj knjižari preko puta 12. gimnazije koju sam pohađala u Beogradu kupim knjigu Alistaira Crowleya. Zamislite? Da, tvorca modernog satanizma sam kupila i sveća se kad sam počela da čitam, mene to jako uznemirilo i ja sam prestala da čitam i odložila sam. I pre nekoliko godina, zamislite, sređujem biblioteku, pošto se već puno proširila pa pravim nove police i to, naletim na Alistaira Crowleya i setim se kako je to zapravo bilo. Da, ceo život sam bila pobožna i onda tako malo po malo sam upoznavala našu veru. Postila sam ranije, od uvek postim, ne znam, od srednje škole recimo. Ranije su me kao dete vodili baka i deka da se pričešćujem. A onda sam, sećam se, išli smo uvek u crkvu Ružicu i Svetu Petku na Kalemegdanu. A onda sam posle sama, ali znate kako to izgledalo nevešto. Nije bilo knjiga ni u poštu da se kupe. I onda, ili je bilo, ali ne baš toliko dostupno da verovatno je postojao način za koji ja kao klinka nisam uspela da tek tako nađem. I uglavnom ja postim 7 dana na vodi, onesvešćujem se, ne znam ni šta da spremim, nego mažem samo hleb i senf i samo to jedem mučena. I onda tek posle vremenom čovek otkrije da stvarno ti recepti, toliko ima recepata, pogotovo monahinja Anastasija iz manastira Rukumija je objavila toliko kuvara i na vodi i na ulju, da stvarno mogu da se spreme
predivna jela i da se unesu svi vitamini. Ja mislim da se najzdravije zapravo hranim kada postim, jer tada razmišljam o ishrani i to je zaista visokovitaminska ishrana, zato što jedete samo povrće i voće i tako malo. Dobro, ovaj božićni post je blag, pa ovaj, i na ulju je, i riba se jede ovaj, i subotom i nedeljom i za praznike. Ali prelomni trenutak u mojoj veri, religioznosti, kako se već to kaže, je se desio pre 15 godina, 2007. godine, kada sam upoznala oca Nikolaja. On je starešina manastira Tomić u selu Vojska kraj Stilajnca. Manastir je posvećen Svetom apostolu Tomi. Otac Nikola je moje godište i samim tim, dok se nije zamonašio, živeo je naravno svetovnim životom, slušao je rock and roll, živao je u Londonu jedno vreme, jedan čovek koji potpuno razume probleme savremenih ljudi i savremenih mladih ljudi i ove probleme nas ljudi koji smo u nekim zrelim godinama. I onda sam ja u stvari prvi put stekla duhovnika. Osjetila sam potrebu da često pričam s ocem Nikolajem, pa sam onda rešila da se samo kod njega ispovedam. Jer ne možete jedan put da odete kod jednog sveštenika da se ispovedite, drugi put kod drugoga, ipak to treba da bude samo jedna osoba koja će onda na osnovu tih vaših ispovesti, gde on ima potpuno uvid u stanje vaše duše. Onda je njemu lako da vas duhovno rukovodi, jer ima uvid u sve. Ovako, ako se vi čas ispovedite kod jednog, čas kod drugog, vi nemate zapravo... To je kao da svaki čas idete kod drugog lekara, a nigde nemate karton. Znači. I onda sam eto tako uz oca Nikolaja polako sve dublje ulazila, dok nisam zapravo stekla, to je osnovo, to je ono što se zove nešto duhovno, ja to zovem duhovna higijena, ništa specijalno. Sve to, postim svaki post, imam jutarnju, večernju molitvu u svom domu, idem na liturgije, redovno se ispovedam, kod oca Nikolaja isključivo. I eto, pričešćujem se kad god sam spremna za to, trudim se da budem što češće spremna. Nije naravno lako, zato što je život pun izazova. I tako da nismo uvek baš toliko čisti da možemo da se pričestimo, ali zapravo čovjek nikada i nije potpuno čist da može da primi sve to pričešće, ali treba da što češće, da ga što češće uzimamo, jer to je zaista velika zaštita u ovo strašno vreme. Da. Pa hvala vam puno na iskrenosti. Ne znam da li vas je do sada neko to pitao, eto, ja sam imala želju i potrebu da vas to pitam. Meni je recimo spasilo me pravoslavlje u nekim jako kritičnim životnim situacijama. Ja sam bila sam u braku i pokušavala sam da zatrudnim, nije išlo, imala sam dve neuspešne vantelesne oplodnje. Nakon druge neuspešne vantelesne oplodnje i suprug i ja smo se tada razveli, ali to je onako, došlo je do depresije, do hormonske depresije. Kao recimo kod žena koje nakon trudnoće, nakon porođaja zapravo upadnu u depresiju, tako isto i kod nas žena koje idemo na te vantelesne oplodnje, pogotovo kad je neuspešna. Jer se pod velikim dejstvom hormona sve se poremeti i ta žlezda što proizvodi hormon sreće prestane da radi i automatski upadete u depresiju. To je jedno organsko obolenje koje imate psihičke manifestacije. I tad mi je mnogo pomoglo pravoslavlje, jer tada ako niste s Bogom, lako se desi da potonete i znate vi koliko se dešava da ljudi koji boluju od depresije na kraju izvrše samoubistvo, jer ne mogu da podnesu tu strašnu količinu očaja, čemera, beznađa. Tako da, eto, tu mi je pomoglo, mnogo mi je pomogla crkva i vera u Boga da ne potonem. Hvala vam puno. Pa, i meni je pomogla crkva isto tako kad sam izlazila iz New Age-a i da nisam tada otišla u to, mislim, ne znam šta bi se desilo na kraju sa mnom. Mislim, to je naravno neuporedivo. A to kad kažete postporođena depresija, ja sam kroz to prošla, znači tad je samo Bog mogao da mi pomogne, tako da sve to razumem. I mislim da će se mnoge žene pronaći.
Depresiju stvarno ima jako puno, a depresiju su, depresiju su obrađivali sveti oci u svojim delima. Nije to uopšte nešto što se dešava nama i u naše vreme. Od uvek je toga bilo, to se zvalo čamotinja. Tako da ta čamotinja zapravo je odsustvo vere. Jer čamotinja se pojavljuje u situacijama kada čovjek hoće da bude volja njegova, a ta volja njegova se ne ispuni. E onda padne u depresiju. Ali ako čovjek veruje u Božiju promisao i ako veruje da i te na izgled loše situacije su dobre za njega i za njegov duhovni napredak i da je to njegov put i da samo Bog zna zašto je to dobro, i onda ne padate u depresiju. Meni se jednom desilo i toga se setim, pa verujte mi, bar dva puta nedeljno. Bila sam klinka, kupila sam kartu, srednjoškolka, kupila sam kartu za autobus, da posle škole uveče idem u Valjevo. I imala sam još malo parica, ono srednjoškolac ima džeparac neki skroman, i onda sam imala još malo parica da nakon škole odem na stanicu, kupim pljeskavicu na stanici, kupim neki sok da popijem i to mi je večeram, i da idem tim autobusom u Valjevo kod svoje porodice, familije, ujaka, ujne i sestre. I međutim, takva je bila gužva neverovatna da sam ja u saobraćaju zadržala se na taj autobus za koji imam kartu. Jao, zima, sneg, hladnoća, ja sedim u onoj čekaonici i sada za te pare što je trebalo da kupim da jedem, ja sam morala te pare da dam za novu kartu. Ja gladna, zedna, hladno mi, mokre mi noge od snega, ja sam sedela u toj čekaonici i mislila sam da sam mnogo nesrećna. Kada sam stigla u Valjevo, ono već prošlo ponoć, taj neki kasni autobus, mene su počeli da grle jujna, jujak i svi. Šta se desilo? Autobus na koji nisam stigla se slupao, bilo je jako puno i teško i lako povređenih ljudi u tom autobusu. Zamislite vi koliko me Bog spasio, a ja sam bila jako ljuta što sedim u čekaonici, možem misliti, gladna i malo mi je hladno. Baš veliki problem u odnosu na to što sam mogla da izgubim život, da postanem invalid, da budem teško povređena. Tako sada u životu, kada mi nešto ne ide i kada nije onako kako sam zamislila, ja samo kažem, ćuti Simonida i blagosiljaj Boga, upravo si gladna i promrzla u onoj čekaonici. Pa dobro, baš je lepo i paušna priča. A kako se to odluči čovjek da ide kod tih vračara, gatara, i ja zaista ta iskustva lično nemam, pa ne mogu da pričam o tome, ali evo vas da pitam, pošto vi radite sa žrtvama, kako to uopšte dođe neko na ideju da ode kod nekog da mu gleda u šolju, da, pošto uglavnom to ne traže ti svoje žrtve, nego te žrtve traže svog, kako bi to rekla, vrača, kako se to već zove. Pa znate šta, najveći broj ljudi ide zbog nekog problema. I to, svi su slabi kada im je dete bolesno. I onda tako neko isto tako neupućen iz najbolje namere kaže, jao, idi ti kod ove vidovite Mice, Perse, Dragice, kako se već zovu, ona je meni pomogla, pomoći će i tebi. I onda čovjek, davljenik se iza slamku hvata. Ja te ljude smatram žrtvama. Ne ih ne krivim, nego je potpuno razumljivo. To se potiče iz nepoznavanja vere. Jer jasno piše i u Starom i u Novom Zavetu i kod svetih otaca da se ne ide kod tih ljudi, jer oni nemaju saradnju Boga, nego oni šuruju sa demonima. I kaže, pomogao mi. Sve mi, kaže, pogodio. Naravno da ti se pogodio. Pa đavo zna sve o nama. Đavo zna sve o nama. Pa kako da ti ne pogodi kad mu šapuće Ona vidovita Baba Vanga, malte ne, uzdignuta danas na nivo svetice. Ona žena padala u trans dok je predviđala sve to. Pa ko je njoj govorio? Ko je njoj govorio? Svaka religija, ne samo hrišćanstvo, i islam, i judaizam, opominju ljude da moraju da budu pribrani u stanju zdravog razuma, da stalno budemo trezveni.
kakvo crno padanje u trans, to je to nije od Boga. Eto, jadni ljudi, tako su neka muka ih natera. Mada sad malo idu iz pomodarstva, zapravo kako ponižavajuće za ženski rod. Mnoge žene idu kod tih vračara da im vežu nekog muškarca samo za sebe. Pazi ti to, taj tip tebe neće da bude sa tobom, ne volite, brate mili. I gde je tu ljudsko dostojanstvo? Ti hoćeš njega pomoću nekih bajalica, pomoću nekih vodica i čuda da nateraš da on bude s tobom, a on tebe ne voli. I dalje te ne voli nakon te bajalice, nego ga đavo tera da bude sa tobom. Pa da, detu, a stvarno, gde je tim ženama dostojanstvo, bre, samopoštovanje? Ja mislim da su žene izgubile i dostojanstvo i samopoštovanje i da jednostavno više, da su u stanju svašta da urade kao da je taj muškarac sad sve na svetu, ako ga nemaš, ne znam, kao da si osakaćena. Sad, da li to negdje nas društvo tera da ako smo manje vredne, ako nemamo muškarca u sebe, ili je to prosto kako od kad je sveta i veka uvijek je žena bila negdje, jel, niže malo biće odnosno na muškarca. Tako da ja ne znam iz kog razloga, ali negdje vidim da mlađe žene, i sad pogotovo kako ja imam neke radionice i to, vidim da one ne rade takve stvari. I to mi je drago, što vidim da čovječanstvo bar se tu pomaklo i bar te žene ne rade više. To jednostavno smatraju da mogu same. Što opet? Ulazimo u drugi problem. Da. U problem koji sam ja nazvala sologamija. Imamo monogamiju, to je kada je jedan muškarac sa jednom ženom. Imamo poligamiju kada je sa više žene. Imamo bigamiju kada je sa dve žene. E, a sada je došlo, 21. vek je doveo do pojave sologamije, kada si ti sam sa sobom i sam sebi si dovoljan. I sve ono što smo učeni 2000 godina, a to je ljubi bližnjeg svoga, sada nas uče ti kouči, ljubi sebe, voli sebe, voli sebe, voli sebe, nemoj da trpiš nikoga. Ne, ništa nemoj da trpiš, samo ti voli sebe i onda vidiš da ljudi žive sa kučićima i sa mačićima. Jer što je lepo, imam ja dva psa u dvorištu i dve mačke u kući, ali stvarno bih više volela da imam decu, ali eto, takva je bila Božja volja da eto tako se desilo. Ali ako si ti mlad, zdrav, prav i možeš da imaš potomstvo i možeš da imaš porodicu, šta će ti breti kučići, mačići, decu gaj. Međutim, oni nas uče, New Age filozofija, da ništa ne trpiš. U svakom braku mora da se trpi. U porodici trpiš svoga brata, trpiš svoju snaju, trpiš oca, trpiš majku, trpe oni tebe. To je uzajamno jedno trpljenje koje dovodi do složne porodice, do jedne velike ljubavi, do jedne povezane funkcionalne porodice. E sada, ako si okrenut sam prema sebi, kao što ti govori New Age, to će da bude ok sa 20 i 30 pa i 40 godina. Dok si radno sposoban i dok nekim uspjescima u poslu, karijerom, izlascima i putovanjima nadomestiš toplinu porodičnog doma. Ali šta će biti sa 50, sa 60, sa 70, kad pogledaš samog sebe u ogledalo? Da li ćeš i tada biti zaljubljen u sebe? Da li ćeš i tada reći voli samo sebe, nemoj nikog da trpiš? Ja mislim da će tada doći do strašnog otrežnjenja kod tih ljudi koji su poklekli i bili toliko sebični da nisu hteli ništa da trpe i da se žrtvuju za svoje bližnje. Kako čovek olako ide kod nekog nadrilekara da mu reši problem, ode na hipnozu. Zamislite, ode na hipnozu. Da ti neko otvori mozak i da čačka po njemu i da ko levkom sipa sadržaj koji god hoće. I onda razmišljam o tome kada idemo kod zubara. Da li bi išao kod zubara koji nije završio stomatološki fakultet da ti popravi karijes na trojici? Ne bi. Ne bi išao kod čoveka koji završio kurs da ti čačka zub.
a ideš kod čoveka koji je završio kurs, neki teta healing ili nešto, da ti otvara mozak. I onda ja razmišljam, da li ti ljudi više vole svoj zub nego svoj mozak? Da, koliko u stvari ljudi ne razmišljaju. Ja jedina osoba koja može da ti čačka po mozgu je psiholog, koji je na državnom fakultetu završio psihologiju. I posle je još 2 godine specijalizirao kliničku psihologiju da bi mogao da radi sa pacijentima. Da. I može psihijatar, naravno, koji je završio medicinski fakultet, 4 godine specijalizirao psihijatriju, pa ima mnogo staža i naravno duhovnik u manastiru ili u crkvi. Oni, to su jedine 3 osobe kojima vi smete da poverite svoj mozak. Pri tom duhovniku baš nešto i ne poveravate, mozak više kroz razgovor bez ikakvih medikamenata dolazite do rešenja. Da. Baš oduševljena sam sa vama. Ovo je prvi put u životu da sam razgovarala i obavezno da mi potpišete sve knjige, ja ih čuvam od srednje škole. Kad se u Zagrljaju princa Tame, zaista da. Treba svako treba da je pročita, da vidi kako je to opasno i kako se lako može, to je tako klizav teren, kako se lako može ući u to da mlad čovek uzme nož i pobija celu porodicu ili izvrši samoubistvo, a to je ono što satanisti zapravo i traže od svojih žrtava. U ovoj knjizi se bavim satanizmom 2 vrste. Jedna je klasičan, ovaj Crowleyevski i Antora Šantora Laveja, koji se posle modifikovao, nadogradio, mislim, u perverziji nema granice, a drugi satanizam kojim se bavim, to je ovaj prikriveni koji se zove New Age, to su yoga, meditacija, reiki, theta healing, barsi, vortex, NLP, regresoterapije, to više ne može da se napravi, jel da? Šta sam izostavila nepopularno? Sigurno sam izostavila jedno 10 tehnika. Sigurno ima ih bezbroj. Ja ne znam, možda ja mislim da svaki dan neka nova. Sad je taj NLP trenutno najzastupljeniji i sad se svi opredeljuju iza njega. Ja mislim da su u stvari izgustirali sve ovo ostalo, pa onda stalno se traži nešto novo. Jeste, recimo ta Silva metoda koja je bila popularna. A i to ste probali, jel da? To je bila najljepša meditacija koju sam ikad koristila. Da, eto vidite, a u to vreme, ako ne grešim, vi bolje znate, postojala je samo ta Silva metoda. A onda se razgranalo u 1000 tih nekih pravaca, a zapravo svi vode ka istom cilju. Pa Rusi su doneli te anđeoske meditacije, od njih kreće, od jedne Ksenije Ruskinje. I ona, ja ne znam koliko je koštalo tada, recimo 10 minuta da bi slušao da te ona uvodi u tu meditaciju. Ja mislim da je to koštalo tada možda 500 do 1000 eura. Ali je to tada bilo, znači mi smo se otimali koće i onda je ona kao prodavala na CD-u 4 meditacije vezane za anđela. E onda posle kad je ona, znači, ispromovisala anđela, onda su svi ostali krenuli da snimaju o anđelima, pa si mogao da nađeš besplatno da bi slušao. Jer tada još nije bilo toliko zastupljeno na YouTube-u da ti pustiš, staviš slušalice i uživaš, nego si ti morao da ideš negdje da te neko uvodi u meditaciju. Mislim, kad sam ja krenula. E, ali kažem, od Rusa je krenulo anđeoske meditacije, onda su se kasnije svi živi. Ali to obično kad jedan krene i onda, čime je nešto novo? Svi hrlimo ka tome i onda posle 2 mjeseca ajmo opet nešto novo, opet nešto novo. I ti si u stvari stalno. I jedno ti isti krug ljudi sam viđala po radionicama, po seminarima. Ja sam Žanu Karaklajić viđala na par predavanja, tako da bilo je dosta glumaca, pevača koji su dan danas ostali. I meni je iskreno žao, ja sam gledala da svakom, ali par nas je izašlo, ostali. Oni kažu da su oni srećni, vidi se da li su ili nisu, sad se već fizički vidi, a tolike godine su ostavile posljedicu i na mene, a ne na nekog ko je
12-13 godina u tom. Tako da to jeste satanizam, tu ste potpuno u pravu. A ono što sam htjela da vas pitam, to je za ovaj hard satanizam, kako ja kažem, to ono crna ruža i te sekte što ga otvoreno, što uopšte nema prikrivanja. Da. To je ono crna misa. Kako oni dolaze uopšte na takvu ideju da, da rade neke rituale na groblju i šta, šta time postižu kada, ne znam, pitaju oče naše nazad i tako. U Zagrljaju princa tamo sam baš to detaljno opisala te rituale. Oni zapravo, to je preokrenuta rimokatolička misa, ali i naša liturgija. Tako da ove, oni mole se Satani Luciferu na oltar i golo žensko telo i to je poželjno da bude devica. Deće oni, da, i oni se okupe, nekad su to bila groblja, sada su groblje sve ređe, na groblje samo nekad ulete da oskrnave. Da oskrnave, da ove, izvrše nuždu po humkama, da ne znam, krstove okrenu na opačke. A sve se češće sastaju zapravo po stanovima danas, zato što groblje imaju obezbeđenje, pogotovo velika groblja po gradovima. Tako da se sastaju po stanovima. I kažem vam da ove, tu su svi oni njihovi ove, simboli i pentagrami i ove, Sotana, Lucifer, kako već predstavljen, ove fotografije, crteži, obrnuti krstovi i onda imaju, čak vođe imaju onu odoru ko u filmovima što smo gledali zaista. Ove. I onda se prvo vrši se ta molitva Satani, pa se čita Oče naš, nije baš da pačke ove, bukvalno, nego je izmenjen tekst i taj tekst je stvarno jeziv. Baš kada čitate, osjetite da ste veoma uznemireni. I onda, ove, da, odmah kad se sastanu, dobiju da piju alkohol i dobiju neku drogu. Uglavnom su to droge dizalice. Ili ekstazi, ili speed, ili ukoliko imaju mogućnosti kokain. Kokain je inače skupa droga, pa nemaju uvijek mogućnosti. Mada oni posle te svoje članove, zahtevaju od članova da se bave prodajom droge, da budu narkodileri i da budu prostitutke, da bi donosile novac vođi sekte. Tako da svaka sekta zapravo traži novac, a satanistička sekta traži i novac i krv i ubistva. I onda nakon što vođa sekte razdeviči tu devicu, onda se svi pričešćuju sa njenog golog tela, a pričešće je krv, kad god postoji mogućnost, to je ljudska krv, a kada ne postoji mogućnost, jer nije baš tako lako sakriti laž, onda je to krv mačke i psa u gradskim sredinama, u seoskim sredinama, da ima manje zapravo satanizma, ali nije ni da ga nema, to je šta im je zgodno, petao, kokoška, zec, šta im je pri ruci, ali mačke i psi jadni stvarno najviše stradaju. I onda se na licu mjeseca ubija životinja i krvlju životinje se poprskaju kockice hleba. I onda se oni time pričešćuju. To vidite liči na naše pravoslavno pričešće. Mi se pričešćujemo vinom i hlebom, svetom naparom, a oni hlebom i krvlju. Nakon toga slede orgije tako što svi prisutni spavaju, imaju seks sa tom jednom devicom koja je tu razdevičena i koja je oltar, a nakon toga svako sa svakim. Pod uticajem droge naravno tu dolazi do sužavanja svesti i do oslabe sve moralne i sve ljudske kočnice, tako da su tu stvarno se dešavaju jezive stvari. Jako mi je bilo teško da u knjizi U Zagrljaju princa tame opišem nekrofiliju. Satanisti, opštenje sa mrtvima, tako? Yes, da, to je opštenje sa mrtvima. Satanisti misle da stiču posebne moći ukoliko siluju mrtvaka. Da. I onda kako dolaze do tela mrtve osobe, tako što imaju nekoga u kako se to zove, pogrebnim preduzećima, jer ta pogrebna preduzeća dođu po telo, odnesu telo, tamo srede, okupaju, presvuku i to telo prenoći do sutrašnje sahrane ili preko sutrašnje već koliko, kad je zakazana sahrana. U toku noći se desi da neko ko je tu zaposlen ukrade leš,
za pare, naravno, i to dobre pare, jer to je veliki, mislim, to je strašno krivično delo, da ukrade leš i da im na nekoliko sati učini te leš dostupnim, ne bili se oni iščivljavali i imali seks sa mrtvom osobom. Znači, stvarno ne postoji ništa gore od satanizma. Sve ono što smo malo pre pričali, da nije bilo lako ni ulaziti u te ilegalne javne kuće po Beogradu, pa ni u legalne u Frankfurtu, to što sam provodila vreme sa narkomanima u krizama strašnim, kada su spremni da ubiju da bi došli do novca za drogu, sve mi to bio kao jedan veliki godišnji odmor u odnosu na istraživanje za roman U zagrljaju princa tamo. Jer stvarno sedeti sa tim ljudima, razgovarati o tim strašnim stvarima koje su oni radili, susretati se sa đavoimanim ljudima. Meni jedna devojčica u 13 godina, kad sam je vodila u manastir Kuveždin kod oca Varnave, koji ima tu silu da vrši egzorcizam, ja sam je vodila, išli smo autoputem, ja sam vozila, ona i njena majka su sedele pozadi. I devojčica toliko bila suicidna da je samo o tome razmišljala. Lečenje po duševnim bolnicama ništa nije pomoglo. Uopšte godinu i po dana se lečila i samo je postojala sve gore i gore. I devojčica samo otvori vrata na sred autoputa i krene da iskače iz mojih kola, gdje znači sam ubistva. I ovi vozači idu brzo trakom i sviraju, pokazuju mi da dete iskače, ja mislim što sam. Stvarno sam samo zavapila: Bože, Bože, spasi nas, Bože, spasi nas. I pojavila se tabla na autoputu da je za 2 km pumpa i stvarno smo brzo stigli. I onda sam ja zamolila, nego uzviknula zaposlenima na pumpi, dva krupna čoveka su bila muškarca. Ispričala im ukratko da vozim devojčicu koja pokušava da izvrši samoubistvo tako što će da iskoči iz mog automobila. Oni su držali, njih dvojica su držala vrata. A to malo stvorenjice od 13 godina je imalo takvu silu da je uprkos tome uspevalo da otvori vrata, iako dva krupna muškarca svojim telima to drže. Ta ista devojčica, dan pre toga, ja sam zapravo tada i videla da je đavoimana, to je bilo posljednja sedmica velikog posta, takozvana strasna sedmica, bili smo na jednom osvećenju. Ona, njena majka i ja, i ona je imala takvu silu da nije mogla da je nas šestoro zadrži. Ona je psovala, ona je vrištala, ona je psovala Boga, ona je pričala najstrašnije stvari, njen glas je bio izmenjen. Pa se sruši, pa padne u nesvest. Onda odskočio od zemlje, to nije ni da ustane, nego kao da je u nekom, kao da ne postoji gravitacija, samo odskoči od zemlje, opet krene da psuje, pa da nas sve, zamisli se, nas šestore držimo, četiri muškarca, majka i ja, ovako jednim pokretom nas sve pobaca. To su zaista neke situacije za koje, ja ne znam, nisam razmišljala toliko o toj đavoimanosti da bi mogla da kažem verovala sam ili nisam, prosto nekako je to prolazilo mimo mog interesovanja. Ali više nisam verovala nego što jesam. Onda sam doživjela to zaista. To je zaista strašno. Ja se divim. Ja se toliko divim Dimitriju Kasturiću. Toliko ga poštujem. Toliko je ljudi spasio. Pazite, on skoro svaki dan sedi sa đavoimanim ljudima. Znate li vi koji je to teror na psihu? Ja s ovom malo iskustva od godinu dana rada, pa sam tako bila iscrpljena nakon susreta sa svakom tom osobom da danima ne možete da dođete sebi, pa dobijete neku temperaturu, valjda organizam oslabi od tog strašnog stresa koji vi doživite u kontaktu sa đavoimanom osobom. A Dimitrije, ne znam kako je živ, stvarno ga Bog čuva.